to pre završim, molim vas. Da. Da li je moguće da ste zaboravili da su vas Loba i Luna izdali, ogovarali, pljuvali, slali u izolaciju? Molim? Podsmevali se vašim problemima i sve ružno što su uradili za ovih 5 meseci. A kad smo ih slali u izolaciju, iz toga ne znam. Slali ste u izolaciju Anđela. Aha, jednom. Ja, što se mene tiče, ja ništa nisam zaboravila. To sam i rekla kad su me pitali novinari. Ti praštaš. Tako je, ja praštam, ali zaboravljam, ali ne zaboravljam. Tako da, eto, to je što se mene tiče. Takođe. Hvala. Pitanje je za Filipa, jel? Tiče, ja ništa nisam zaboravila, to sam i rekla kad su me pitali novinari. Ti praštaš. Tako je, ja praštam, ali zaboravljam, ali ne zaboravljam. Tako da, eto, to je što se mene tiče. Pitali novinari. Ti praštaš. Tako je, ja praštam, ali zaboravljam, ali ne zaboravljam. Tako da, eto, to je što se mene tiče. Takođe. Hvala. Pitanje je za Filipa, jel? Tu čoče se odgovorio. Njimu dobro. Samo još nešto kažem. Aj, neću uopšte ovako. Da, sve je to bilo i nismo ništa zaboravili, ali šta, mislim, ništa se nije ni promenilo. Imamo normalnu komunikaciju, normalan odnos u nekim situacijama. Jednostavno, ono, i pogledamo se, naš četvoro i očemo i sve nekako... I da damo podršku. Niti se mi družimo, niti ćemo se družiti kao što smo se družili pre, verovatno da bude. Jednostavno to se desilo, tad smo se rastali. Ali kao što i Teodora onda rekla, svašta smo pretrpeli ovde i od drugih i svađi sve, pa sa svakim se podeli i hrana i par rečenica, zašto ne bi i sa njima. Tako da, ništa specijalno, ništa spektakularno, ne družimo se, ne znam ni ja šta, ali eto, u tim nekim situacijama, op primer da izađemo u susret nego nekom drugom, koliko god da su oni nas, da kažem, izdali.